Evo nas ponovo u još jednoj epizodi Rafta. Snimamo, ovo je samo sec, se ovo, ne, gleda sve zbagano. Ovo je samo, presjeklo sam, ovo ću snimati dve odjedno. Eto, za one koji nisu gledali prethodnu, imam farmu, novo je dodano kovčeg, sekira, koja je zbagana, koja je drugačije radi i... Nije dodana, nego je drugačije radi, samo i... Ajkula jača bolja i ovo se brže puni, huk. Tako da, eto, to je to od ovog patcha. Inače, svaki put kad budu davali novi patch, ja ću morati da reinstaliram... Gušim se. Ja ću morati da reinstaliram igricu, pošto... Ne mogu da igram. Neće da mi save-a, neće tek tako, nego moram ponovo da instaliram igricu. Ne mogu, onako kao svim igricama, da mi se u igrici. I svet koji je u staroj verziji, ako instaliram novu, se, to sam pokušao sa prošlim, ne važi, se, mislim, ne postoji. Samo piše kao old version i to je to. Ja, gdje mi krompir? Aha, zasadio sam ga. Sad je bio mali lag. Samo se nadam da neće lagovati još, pošto izgleda ću morati da čistim i mesta. Na disku, ako bude nastavio s laganjem, da laguje, zapravo. Onda ovako, i sad ću... Daj me, zajebavaš da sam izbacio. Oh my god. Nisam imao mesta i sad sam... A nisam, okej, dobro je. Okej, sam ovako. I onda ću sad ove nepotrebne stvari, naprimjer ovo drvo ću ostaviti u čestu. Ali mislim da je sad sve zbagano. Da, ne vide se ovi. A okej, ja ću nastaviti da stavim meso da ajkula se kuva, to jest da se peče. Da pretvorim. A da pojedem. Oho, imam dosta tača, mogu da... Samo moram da ostavim u kovčeg. Ovako, tebe. Tebe, baš ću da ostavim. Tebe. Tebe ću da ostavim. Tebe. Moram da ostavim to. Okej. I to je to za sada. Sad ću nastaviti da proširujem ostrvo. Mislim, raft. Taj splav kao, nemam pojma. Više nije ja. Daj mi. Jaz. Kako? Ne, da mi napadaš. Ne. Ošajkula. Ošajkula. Inače, dolazi i više smajta na kanal. To je drugi, ne, to je treći najpopularniji ovaj serijal na kanalu, tako da ću s tim nastaviti. I da nije najpopularniji, da je najnegledaniji, ja bi, neću to i dalje snimati, pošto obožavam Smite. I eto, volim da igram. I dalje... Okej, sekira je totalno zbagana, tako da još uvek... Ne, drvo još uvek raste, aha. Ej, bilo bi dobro da dodaju neki armor. Da, naprimjer, da mogu da uzgajem i neke životinje, to bi bilo baš dobro. Da, ako, naprimjer, hoću da se borim s ajkulom. A, da. To bi bilo baš dobro. Inače, sanjao sam i da u raftu možda... Ne znam zašto sam sanjao, najvjerovatnije, da u raftu mogu da se nađu ostrava. To bi isto bilo brutalno. Onako da, naprimjer, tamo sad vidim u ostrava. Ali ne od rafta, ne onako od splavova, nego pravo ostrava. Malo, ali, ono, to je bilo baš brutalno. Kako imam ovih? Imam baš puno. Mogu da krenem sa proširivanjem. Eto ga, uf, proširili smo dosta. Ne, u ovoj epizodi, možda i u ovoj epizodi ću krenuti da gradim i ovaj... kuću, ali ne verujem. Iću samo da izgradim u ovoj epizodi kao to za česta. Ne radim staviti 1, 2, 3, 1, 2 česta.
Pošto evo i ovaj se polako puni. I eto. Tamo je prošlo. Tebe ću da pokupim. Lijepo. Pokupio sam oba. Daj mi i touch. Sav touch koji imaš, daj mi. Ja dam, ja sam poprilično sam siguran da se kaže touch. Sto kako se kaže za drvo, svo drvo. Valjda svo drvo. Mogu ja da sečem? Ne mogu, zbagana je sekira, okej. Okay. Ovo nije zbagano. Stavit ću još jedna sekova. Fuck. I onda sam pojao slučajno, aj ti. Samo mi daj da napunim ove. Već mi se puni. Sad ću da, i sad ću da napravim. Proširit ću ovo ostrvo još jedno i onda ću da napravim kao donju za čestove, da bude ispod stepenica. U, to će izgledati tako brutalno. Uhuhu. Mogu odavde da otvorim, to je neki glič. I u isto vrijeme je brutalno. Da, već igrica počela da gliča. Ako dugo igrate, igrica počne da gliča, tako da ono. To je malo shit. I primetio sam da u snimanjima govorim baš puno tako da ono. To se čak ni meni ne sviđa. A sumnjam da se i vama, da sumnjam da se vama sviđa. Da pokupim taj tačak, krompir je ovdje. Kvata, tako da mogu da napravim. Sad sam počeo i tako, a dobro. Tako da mogu da posadim još krompira. Onda da napravim. I sad ću da počnem da proširim ovo. Ne. Kako sam se sad zajebao. Aj, ja. Vidje. Sada je ubijem. Mislim ne da je ubijem, nego da je otvaram. I onda ću krenuti da pravim... To kako se to zove? Pa kao... Taj chest room. Koliko mogu da napravim sad zidova već? Ovakvi zidovi. To košta jedan. Onda, samo ti meni daj, gdje će biti vrata, ovdje, će ovako da krenem, tan, i sad ću ovdje staviti dva prozora, i čekić je zbagan, tako da to je super. Mogu što jedan čakić napravim? Aha, da repairam. Šta? Zašto bi... Hit block to repairate? Zašto bi to repairao? Ne znam. Da uzem ovi prozori. Zapravo šta će mi prozori? To je ipak chest room. To treba da bude onako mračno. Ja tako zamišljam chest room. Pa, kao... Spies, eto to. Tako. Spiesovi nemaju uglavnom prozore, tako da... Sad sam počet da govorim tako da... Ovo je idealno. Napravit ću da bude mali. Na kuzak. Ja ću da mi zauzima previše mjesta. Ovako. Onda ovako, ovako. Ja baš sam rekao da ne zauzima previše mjesta. Sad je baš zauzela. To je sranje. Onda želim sad da ga smanjujem. To neće biti samo čestrom. Trebalo bi da ne bude. Ako bude, onda... To je sranje. Daj, ovako, ovako. Uzmem ovako, onda svoje drveće, da pokupim i touch. Ne, da napravim rope, ne. Aha, dobro, treba će mi za pilare mesa, tako da. Eto ga.
Sad pilari gdje će stajati? Ovako. A valjda bi mogao da napravim, ako je pilar u sredini, mada to mi je glupo. Tako... Ne, kušnice. Daj mi ovo. Da popijem vode. Dobro, ajde, prestaj. Kako nervira taj zvuk. Nema ni smanjivanja, ni pojačanja. Dobro, igrica je tek u beti. Zapravo nije ni u beti, nego je prototype. To je još niže od bete. Please, Sekiro. Ne znam kako. Možda je nešto, možda je promenjena Sekiro. Ne znam ni kako radi više. Okej. Da napravim... Ne foundation. Pod. Ten, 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 ten. I sad ću svim uglovima morati da nabuđim ovo. Imamo često. Eto, za ovo su često i brutalni. Nisam morao da ostavljam, a... Mislim, nisam morao da punim svoj inventar. A sad sam samo pokupio kad mi je trebalo i... Sad imam. Sad ću da probavim samo da... Može da dosegne ovaj... Šta? Napravi fro... Okej, ovo može. Može. Treba će mi jedan pilar. Ali šest zauzima dva. Pa to će mi biti stepenica sad. A uva sam se zajebao. Treba sam ovdje da ga stavim. Ali onda ne bi... Ajde vidim kako će mi sadati često i da ih napravim onda. Ovdje i... Imam samo za jedan, trenutno. Ta-ta. Aha, često uzima sam, a onda ću moći. Samo da ostavim i ovdje u često imam. Da li ću ja dobiti često ako ga polomim? Ne znam. Idem pokupim drvo. Daj mi drvo, svo drvo. Primijetio sam da su ovim... Kako sad ovo da pokupim? Primijetio sam da se ovim mrežama ne skuplja burad. Ajkula me skenjala. Pa prestani da se gušiš. Ajde. A ovo će ovako i ti. Eto. Pojao sam. Drvo. Samo daj drvo. I ovdje ću napraviti još jedan pilar. Drvo. Zašto bi rotirate ovo pilar? Bukvalno sve malo. Na koju stranu. Koga briga. I zbog jednog flora moram napraviti jedan pilar. Koliko imam drvata trenutno? O, mogu još jedan čest. Ne mogu, nemam. Daj mi. Eto. Još jedan čest. Rotate. Da ga suzbijemo za ovaj. Sve kad bi imao sajnove, to bi bilo brutalno. Ovako. Što su lepi. I niste zaboravili sam da ih rotatam. Pa ne, igledu isto. Samo ću pokupiti ovo. Sve odavde. I ovaj čest. Da će spomiti. Ne, nestoje. Ode meni puno voda. Napravit ću još jedan čest. I nemam voda. Još jedan čest pa ću završiti epizodu. Nemam više voda.
Ja, moram da skupim. Koliko imam trenutno? 4. 4, 7 još jedno. Eto, skupimo ovo, napravim još jedan chest i završim epizodu. Mislim da će stati. Isto je. Stani. Ovako, i to će biti valjda svi chestovi koji ću napraviti za sada. A ja lepo dodajem epizodu. I hvala svima koji su gledali. Do sledećeg puta. Sam vam bio Miloš. Zdravo.